Šefe. Molim. Kako, šta je, molim? Rekao sam molim. Molim. Jeste vodu isključili? Ne znam ko ste vi da bi da... Ja sam novinar. Ulazim u istoriju vi i ja. Nisam ovlašten da daje... Za vodu? Izjave nikakve. Ali evo piše tu. Instruktor KPZ Niš. To li ste vi? A? Da. Nisam dobio ovlašćenje da dajem izjave. Pa dobro, jeste isključili vodu? Zašta? Zavisi zašta. Mi radimo kontrolu. A katanac kad menjate?